To je jedna pokušaj, ajde da kažem, publicistički pokušaj da se prikaže život trenera. Znači, ja sam, kad sam počeo da razmišljam uopšte o tome, prvo što sam zamislio, to ne sme da bude autobiografija. Ako desi rođen, pobedio si tu, ja sam pobedio. Prvo sam izbacio gde god je moguće ja. Znači, ne postoji ja, nego postoje mi i tako dalje. Znači, ono što je važno za ovu širu publiku koju poznaje košarku, oni znaju da sam ja kao trener i da smo mi svi zajedno pobeđivali, ali kako smo pobeđivali? Recimo, evo, kako smo pobeđivali, koje su to bile pripreme, kakav je bio plan, šta smo mi sve, s kojim sam se mi preprekama sukobljavali da bi došli do nekog sportskog rezultata, do cilja i tako dalje. Ali, ipak, najvažnije ono što sam ja želeo da tu postignem je da pokažem živog trenera, odakle on dolazi, kako ga je stvarala ta socijalna sredina u tom takozvanom trouglu, porodica, škola, ulica, kako se on razvio, zašto je on postao trener i ko u stvari može da bude trener. Tako da želja mi je bila da tu na neki način sve ono što sam ja kroz tu moju karijeru, koja za svu sreću još traje, koliko će da traje, ne znam, ali pokušao sam stvarno da to podelim, to moje, ja bih rekao, ne ogromno iskustvo, ali dugo iskustvo, biti 40 godina trener i 15 godina profesionalni igrač, što je, baš imaš šta da kažeš, tako da, evo vam, pročitajte.